A evo, po gradu kruži neka priča, ja ne znam da li je to istina, evo, potvrdit ćeš nam da te Veljko Ražnatović jednom izveo iz lokala E, i... nije me izveo iz lokala. Ja sam išao do babe. I moja baba živi tu negde kod hrama Svetog Save. I vidim, izleću iz kafića. Nisu izleteli, ali nešto izlaze iz kafića neka dvojica mladića. I sad meni je i kreću prema meni. Sad meni je to normalna pojava. Ja sam navikao, mene startuju ljudi svugde, ono, na svakom ćošku, ono, hoće se slikaju i to, naravno su ti mlađi fanovi, to normalna situacija. I ništa, startuje on tu mene, kao, e, kao pozdrav, brate, kao pozdrav. Ja mislim, ono, neki fan došao se. Nisam prepoznao ko je, jer ne pratim ja toliko te medije, estradu i to da znam ko je po liku. I on kaže, eto, kao, prvo je onako pohvalno, super su emisije, kao, sve super, ono. Iako, e, hvala, kao, drago mi je, smem se. Nego da te pitam, što ti prozivaš moju majku? I ja u tom trenutku ne kontam da on govori o ceci. Meni prolazi kroz glavu, mora da je neka žena radila u nekom društvenom preduzeću, neka jadna sekretarica, pa dobila otkaz, pa je neki majmun tamo našao da proziva zato da je ona neke pare pokrala, da je ona, odmah mi takva situacija u glavi, neki jadni gubitnici tranzicije, neki ono, znaš, neka zamenica direktora, nešto da je neko spomenuo, ono, znaš, to mi je odmah prošlo kroz glavu, taka neka priča. I ja krenuo da se izvinjam, ma nije, ne bi ja, što bi ja tvoju majku, znaš. Ne znam o kome se radi, ne znam o čemu se radi. Ne, hoćeš da ti pustim da si prozivao moju majku, hoćeš sad ti pustim na YouTube-u. Ma nisam, što bi prozivao bilo čiju majku, po Bogu, znaš. A još uvijek ne kapiram u čemu se radi. On kaže, moja majka je srpska majka. Ona je simbol srpskog naroda. I tu ja skapiram da on priča o ceci. Tu povežem. Niko ne može da proziva moju majku, jesi ti Srbin ili Amerikanac da prozivaš moju majku. A bio je nešto naprasit, a njegov orto kao, znaš, što će da krenu, meni kao nešto ga smiruje, u stvari to je fora, znaš, kao, jedan kao da bude malo, a drugi kao, ne, sve je u redu, znaš, ono, kao, sve je u redu, snima emisija, ali nemoj više moju majku da diraš, kao, nije to u redu, ipak je ona Srpkinja, srpska majka, to je... Ja kažem, pa dobro, ali nisam ja nju nešto dirao, mislim, ja A više su stvarno... gosti, jel tako? Pa, pljuvao je ovaj Žabac, pljuvao je Mihajlo Ulemek, ali znaš kako? To je lično mišljenje gosta. Imao sam isto tako Miroljuba Petrovića koji je hvalio nju kao srpsku majku. Šta će moji gosti da pričaju, to je njihova stvar. Ja ne odgovaram za stavove Pa mojih dobro, gostiju. nije neumesno, recimo, zamisli da se radi o tvojoj ili mojoj majci, sad da ti slušaš Pa dobro, tako znaš nešto. kako, ali svako ko je u javnoj sferi, je predmet kritike. Neko možda kritikuje mene, neko možda kritikuje vlast, možda kritikuje opoziciju, isto tako možda kritikuje i Cecu. Ceca kao neko ko je javna ličnost, koja je bila žena Arkana, koja je ipak bila deo određene istorije, određenih procesa, može da bude predmet kritike, to je sve legitimno. Svi smo mi nečije majke, svaka osoba je nečija majka, nečiji otac, nečije dete, nečija čerka, sin, ali to ne znači da ne možemo da budemo predmeti A ja kritike. mislim da nju stvarno nigde nisu kritikovali Pa, dok od vas u emisiji, jel tako? pa jesu je, napadali su je, i to najstrašnije, i Ulemek, i Žabac, po pola sata emisija, ali znaš kako, niko tu nju nije rekao da je loša majka ili da je loše to. Oni su nju kritikovali da je ona bila loša žena za Arkana i kritikovali su jednostavno da je ona uništila Arkana. I to su kritikovali Arkanovi prijatelji jer su smatrali da Arkanu nije takva žena trebala da pripadne i da je ona između ostalo kriva zato što je on tako završio jer mu ona sklanjala Pa to obezbeđenje mi od njega. pričaju bukvalno svi ljudi u društvu, onako kad se neki onako malo povuče iz društva, kao ja, našao je devojku, odmah se povuko, devojka ga isprala mu Pa mozak. jeste, kažete, ja ne mogu lično da ulazim u te priče, jer ja nisam poznao Arkana, nemam veze sa time. Ali to je lično mišljenje. A ono što mogu da znam jeste da ne treba postoje svete krave. U kom smislu? Svako može da bude predmet kritike. Isto kao što neko mene može da pljuje. Može i svakoga, samim time i Cecu. Ja lično nju nisam ništa napadao, jer ja nemam tu neku potrebu da ja lično ženu niti poznajem, niti mi išta skrivila u životu. Moji gosti je jesu napadali, mogli su isto tako da je hvale, ali ja ne mogu da cenzurišem moje goste. Ja sam doveo moje goste da oni kažu svoje mišljenje. Znači tog Mihajla Ulemeka sam ja doveo da kaže svoje mišljenje. Ako recimo neko ima problem sa time, ne kontaktira mog gosta. Ja ne odgovaram za stavove mojih gosti uopšte.
niti sam dužan da odgovaram. A dobro, to je tvoja misija sad. Kao kad bi ja rekao, ne znam, Tešo, ti si ovde, ne znam, rekao ovo za onog i on će nazvati mene, neće nazvati tebe. Pa hoće reći, ali ja evo... Ti si pustio to u program, jel tako? Pa jesam, pustio sam to u program, evo, ne mogu da kažem. Jesam pustio u program pljuvanje cece, to je tačno. Pustio sam u program Mihajla Ulemeka koji je napao cecu, pustio sam u program Žapca koji je napao cecu, ali ja i lično smatram na ta njihova svedočanstva. Imaju određenu istorijsku vrednost. Evo, otvoreno pozivam cecu, može da dođe u emisiju i da demantuje sve što su pričali i Ulemek i Žabac. Isto ću joj dati prostora kao i njima i neću je prekidati, neću je napadati i sa uvažavanjem ću poslušati njenu stranu priče, bez problema. Jesi bio uplašio malo kad su oni tako izleteli? Pa nisam se uplašio. Kako ti kažem, nije on bio nešto toliko neprijatelj. Malo je bio onako drčan, kurčevit, ali nije on meni pretio, nije ništa u tom smislu. To su posle na društvenim mrežama neki kačili kao da je dečko ne znam šta uradio. Nije on ništa. Mislim, ja bi tako verovatno reagovao za moju majku. Nije to, da je to moja majka u pitanju. Nije to ništa strašno. Nije ništa negativno reagovao. Dečko, samo mu se nije sviđalo da te neke reči upotrebljavaju ljudi za njegovu majku. A pazi, reči jesu bile poprilično vulgarne, nazivali su je baš gadnim stvarima, ciganskom kurvetinom i tako, to je baš bilo ono teško pljuvanje. Ali nije on bio ni neprijatan, ništa posebno, eto, znaš, samo je on iskazao svoje mišljenje, tako da niti sam se uplašio, niti on meni pretio. Ali misliš da treba možda tako, eto, u emisiji kad neko baš koristi tako vulgare stvari, možda cenzurisati ili nešto? Ne, nema cenzure, nema ničeg. Sve puštate. Sve puštamo i to je naš moto, da sve puštamo, da, jer mora tako, kao proto YouTube, nije to televizija. Ljudi koji gledaju YouTube hoće da vide taj neki sadržaj necenzurisan. Druga stvar, ja ne verujem u tu političku korektnost, u smislu da smatram da ne treba promovisati loše stvari. Ali smatram da istina, koliko god je teška, ne treba je seckati, ne treba je prikazivati boljom nego što jeste. Treba ljude pustiti da kažu ono što misle i kako misle. Ja lično ne psujem nikada ni u emisijama ni slično, ali ako će neko da opsuje kod mene u emisiji, pa dobro, ja to puštam, ne sećemo to, što da ne, nije to nikakav problem. Jesi učestvovao nekad u tuči neko, ti pretio neko, jel? Pa možda kao klinac, ono, stvarno nisam se posjetio. Jesi sećaš prve tuče, to ljudima onako uvijek interesantno. Pa klinci, kad si klinac, kad si osnovna, srednja škola, tu se nešto biješ, sve to, ali to nisu sve ozbiljne tuče, to je pokači se s drugarom, pa imaš masnicu ili ne znam šta. Nisu to neke tuče, nikad nisam bio u tuči sad ozbiljno da sam završio na urgentnom centru, mi neko polomio kosti, to stvarno sam bio ozbiljno toči, nisam iz tog sveta, ja se ne krećem među ljudi, ne krećem se među navijačima, ne krećem se među kriminalcima, ne izlazim nešto po splavovima, nisam deo te ekipe, sad, a i druga stvar, manje se biju ljudi nego nekada. Ja kad slušam ljude, priče ljudi koji su recimo godina mog pokojnog Čaleta, ili tako nekog, ljudi koji imaju 40, 50, 60 godina, njihove priče iz mladosti, tukli se ovde, šibali se ovde, to su samo bile tuče. E sad zašto? Više razloga. Prvi razlog je danas se ljudi boje da se pobiju. Jako puno je pištolja, jako puno je noževa, čak i ljudi koji imaju ono muda za tuču, nije im sve jedno da li će se pobiju. Druga velika razlika što ipak nekad postoje taj bon ton fair tuče. Ono, pobijete se, on te malo udari, ti njega udariš, to eto, vrati se sam. Pomirite se na piće. Ma da, a problem je što sada ljudi kad se pobiju, to su neke teške pobrede, lomljenje kostiju, polomljene arkade, ljudi više ne znaju za meru. Druga velika razlika, te generacije se nisu drogirale. A danas ove drogirane generacije više ne znaju gde da stanu. Povrede su mnogo teže i mnogo teže se ulazi do tuča. I ono klasično, kao što je nekada postojala fair tuča, ono malo se pobijemo u kafani, pa malo razmenimo pesnice, posle toga se zagrlimo, sednemo, popijemo nešto, ja naplavljen, ti naplavljen, ko braća smo, to više ne postoji. I zato što više ne postoji, to manje je tuča samim time. Tako da se ljudi rijetko biju, i šta više, sad ako izlaziš, recimo neko ko je izlazio, recimo, imam 30 godina. I recimo, ja kad sam bio kao klinac, kad sam izlazio sa 18-19 godina, po tim diskotekama, po tim klubovima je bilo mnogo više tuča ispred nego sada. Mnogo više. Sad je znatno manje to. Između ostalog, obezbeđenja su znatno striktnija. Znači, obezbeđenje 10 ovakvih likova, bilo šta da pokušaš, ubiju te od batina. Drugačije je sve to. A mogu misliti kad se poredi s onom generacijom koja izlazila 90-ih, 80-ih, tu su bile, svaki izlazak su bile tuče. Tu nema ono da se izađe, ne ja da se pobijem ili neko ko izađe, ali da neko u toj diskoteci se nije pokačio sa nekim. Tako je jednostavno bilo, to čak nije bilo ništa negativno, to je bio deo onog životnog dokazivanja, onog mladalačkog izbacivanja energije i sl. Međutim, to više ne postoji. Danas je društvo malo drugačije i danas nemate više toliko tuča.
Evo ja sam, nije baš nije toliko retko da izađem, mada ne izlazim puno, ali ne pamtim kad sam vidio da se neko pobije u nekoj diskoteci, da je nekom splavu da obezbeđenje razdvaja, to jednom mesečno im se desi i to je to. Promenula su se vremena, samim time više nema toliko ni nasilje. Mislim, ima nasilja, puno. Nasilja je više nego pre. Ali tih benignih ono tuča na fer, toga više nema. A sad je popularno